Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavija Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je pulmolog dr. Dejan Žujević. Dr. Žujević i predsjednik Pokreta za sve moje ljude. Pokreta za sve moje ljude. Dr. Žujević, dobar dan, drago mi ste gosti. Poštovanje, Ljubo, i hvala ti na pozivu. Evo, juče se posle, ja mislim, možda čak i 10 godina na tribini, ako se izuzme onaj pojedinačan slučaj, čulo Vučiću pederu. Kako vi to vidite? Dah slobode. Pa Bože, ništa neobično. Ništa novo i ništa neobično. Žao mi je samo što je jug i dalje ostao nem na takve stvari. Ali zaorit će se, dao Bog, uskoro i sa jug. Jer nije važno njegovo seksualno opredeljenje, to je samo odraz protesta normalnog sveta koji voli Partizan i ide na utakmici. To su sve porodični, normalni ljudi sa istoka, sa istočne tribine i nemam reč zamjerke uopšte. To je zaista samo jedan glad za slobodu. Nije to uopšte sad njegovo vređanje, ne znam ja kako on ume da lupeta na televizijama, da se napada seksualno opredeljenje predsjednika Republike. On ne zanima me s kim šta radi. To mnogo bolje zna Đorđe Višekruna nego ja. Ja ne ulazim u njegov privatni život. Đorđe to dobro zna i veliki pozdrav Đorđu u dalekoj Holandiji. Jer još uvijek u Holandiji jeste. Pa jeste, mora. Znam da mora, da. Mađarska je malo vruće i dalje za njega, pretpostavljam. Sloboda. Sloboda treba ovom narodu i to je samo odraz glad, žeđi za slobodu. A kako vidite akciju policije? Pa, očekivano i to, ja. Kažu, dok Velja nije tu, policija će reagovati. Pa da, hoće, pa nek probe. Neka uđe, ući će jednom, ući će treći put, ali jednom će i neće ni izaći. Jednom neće izaći. Jednom će narod da nadvlada pretorijance državne, koji su naše komšije, naši drugari, često popijemo i kafu, jeli, zajedno, i javljamo se na ulicama, onda se nekako odjednom pretvore u zveri koji ti vade slezinu i jetru zato što mu je neki tamo polupismeni narednik to naredio. Da se šef ne bi naljutio. Zamisli u to vreme takve stvari. Zamisli u to vreme takve stvari. Misliš da bi bili takvi ratnici, da bi bili takvi narod kakav smo bili u njihovo vreme, da smo bili ovakvi kao što smo danas. Pa eto, tema za razmišljenje. Sad jednu stvar, oni su, Veljina grupa je uglavnom u zatvoru najveći deo, međutim, počeli su, Vučić je počeo da pušta već neke od njih. Do sada je pustio malog, mislim, Spasić, pustio je Bojana Hrvatina, iako mu je to već drugi put, on je već ležao nekih 10-12 godina za jednu odrubljenu glavu, sad za ove je pušten na slobodu, pod izgovorom da je svedok saradnik, iako ne znam šta će im uopšte svedok saradnik. I sada je pravi dogovor sa Srđanom Lalićem, on je zaposlen valjda u PIO fondu ili RFZO-u. Jeste, RFZO-u. I to, naravno, državni posao. Sad pravi dogovor s njim, on je valjda i rođak našeg ambasadora u Moskvi. Blizak, vrlo blizak. Vrlo blizak, da dobije 18 godina za tih 6 odrubljenih glava, iskomadanih delova tela koje smo imali priliku da vidimo. On se vidi na ovoj slici kako se smeje dok dok odrubljuju glavu, tako da će moći i on za nekih 2/3, znači za nekih 12 godina, plus odloženo za nekih 11 godina moći i on da izađe. Praktično, dok se okreneš, on će biti napoj, nama vreme. Kako vama to izgleda da polako, deo po deo grupe, Dijana puštena, sad Laliću smanjena kazna, Bojan Hrvatin pušten, i kako vidite to da, ne samo to, nego da ono opozicija, svi ostali mediji, niko ništa, kao sve je to u najboljem redu. Prepustili su nadležnim organima da vode priču, je to tako? Da. Pa Ljubo, to je sve deo jednog igrokaza, znaš. Narod se ovde mnogo prži, mnogo, po mom nekom skromnom, ličnom mišljenju se mnogo prži na razne te neke aferaške priče, a u stvari u pozadini je uvek dil u pitanju, svi su deo jedne te iste ekipe, samo je pitanje koji deo kolača od tog dila kome šta pripada, ništa drugo. Mislim, opozicija u nekom normalnom svetu, normalnoj zemlji bi, ja ne znam, državu okrenula naopako. Zamisli da se u Albaniji desilo da, kako se zove, Edi Rama, organizuje jednu koljačku grupu, ne najpre koljačku,
nego jednu paradržavnu formaciju koja se na kraju zove, kako biš, jedinice za posebne namene, ili kako se zove ono, kako je to Dijana Hrkalović formirala ono, ono, tako nešto, posebna, nešto posebne namene. Da, nešto tako, za posebne namene. Znači, likove koji nikad nisu imali uniformu, nikad ne bi mogli da budu pripadnici policije zbog burne prošlosti, tako je, znači su odavno poznati toj istoj policiji, odjednom postaju neki važni onako igrači kad je stane i panije da se lepo puste na civile, da se puste na građane. Pa ćeš onda imati onoga što mu stavlja nogu za vrat, pa ćeš imati prebijanje, osjećaš ovih momaka ispred skupštine kako su prošli na kraju. Da, na znači on ti sve vreme gura od pozadnje, ajde idemo, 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 ajde, ajde, jaki smo, jaki smo. A onda ti samo hvata ručicu, zavrće je, vadi lisice i zove žandare, kao ajde dođite kupiti i nosite ovo govno. Ups, izvinite, rekao sam govno, da. Pa tako jeste. E, i sad ti očekuješ da će mastermind, da zove mastermind, ja mislim da čak nije ni on na vrhu te piramide, nego da je samo izvršilac nekih onako dobrih ideja, da će onda te ovaj, pijončiće na tabli nešto miče, da ne, oni su korisni i dalje, šta ti je? Ako ništa drugo, oni su sad korisni da zamlačuju narod dok cena goriva raste, dok cena mesa raste, da ti sad dođeš u situaciju da ti žena dođe iz prodavnice i kaže ja nisam imala šta da kupim, jer je sve otišlo u nebesa. A mi ćemo da se bavimo tim zubatim monstrumom koji je ono cecao glavi, dobit će sad kao da je, ja ne znam šta, ono, zveknu komšiju bezbolkom zato što mu je sparkirao ispred garaže. Mislim, otprilike bi taj, znaš, da ti neko se udari bezbolkom, dobit će 10 godina. Godine za jednu ubistvo. Pa tako je, za jednu glavu. A da su merili po ćevapu koji je napravljen, ove, a da, pa nisu znali. Ćevapima. Nisu znali. To samo Vučić zna. Da, to mi nemamo podatke. I dalje nije rešeno to. Pa ja ne znam koji ćevap majstor, stvarno, jer on ima u svojoj glavi i tako je lupetao po nacionalnim televizijama, ili on nešto zna što mi ne znamo. Ja sad ne znam. Ne znam. Materijal koji meni je bio dostupan ne sadrži takve neke podatke. Ne znam odakle čoveku. I kojom to on ima super moći da se napravi nevidljiv, da uđe u državni organ u koji kao predsjednik ne bi smeo ni da uđe, niti da čita spise koji ne bi smeo da čita takve stvari, jer to nije njegovo ustavno, nema ovlašćenja da to radi. Pa makar bio i predsjednik, pa makar bio i šef, ja, kako ona mala iz Jarkova ga zove, ja ne znam, mislim. I niko se normalno ne pita ništa o tome, da se zapita kao čekaj šta o čemu, niko ništa. Onda lepo vidiš da su svi oni ovako ušemljeni, lepo. Ajde, sad ćeš ti lepo da glumiš opoziciju, ti ćeš da budeš moja omiljena opozicija, ja ću da budem vlast. Mi ćemo da imamo šeme ovde, recimo Bus Plus će da nam bude dobra šema, pa ćemo da radimo i da se talimo. A zašto ti da budeš opozicija? Pa da ne bi došao neko ko ne može da se kontroliše, da dođe neko treći da razlupa i mene i tebe. Ne sme da se pojavi neko anonima, neko novi, neko ko nije pod kontrolom. To je onako nepoželjan scenarij. Ti ćeš da mi glumiš opoziciju, a ja ću da glumim vlast. A u stvari mi smo mnogo dobri drugari. I to traje tako godinama. I onda se mi pržimo i delimo se na Zvezdu i Partizan, odnosno na one što veruju 619 miliona. Nije 619, ali jeste. Mnogo. Mnogo i za mene i za tebe. Nema više 619. 216 je miliona. Pa nema više od toga. To se ne spominje. Tako je. Tako je. Što bi se spominjalo kad on sad radi na smirivanju tenzija u društvu. Jesam se lepo izrazio. Genijalno. Kao da se Marinika Tepić. Da. Sad gledaš ovog čoveka s ovim sokolom ovde i dođe mi da ga nabijem sebi u čelo. Gde ja sad živim? I sa kim ja živim i sa kim delim ovaj životni prostor i pristajem na to? Gledali smo, sad je spašavanje redova Lalića, pre toga je bilo spašavanje redova Andreja. Pre ovoga je bilo da Andrej Vučić nema nikakve veze sa Jovanjicom, predsjednik Vučić je branio Koluviju, zbog Koluvije, iz Dubaja, naravno. Glumio mu je advokata. Kako izgleda to da oni onda koriste novinare, pa i druge bivše policajci, to da svi moraju glas, Andrej Vučić nije kriv, kriva je BIA, kriv je neki, postoji neki čovjek koji je kriv za to, Mirko Škero.
E, on je glavni krivac. Taj je šef. Taj je izgleda... Mastermind. Da. Biće da je tako. Biće da je tako. Biće da bi ti ja mogli sad nešto da u ovoj banjičkoj šumi da napravimo jedno onako ogledno dobro. Da ga zasadimo sa jedno par hiljada strukova. Da ubacimo generatore, da ubacimo lampe, da ubacimo, znači potrošača, oni su trošili koliko manja hidrocentrala. I to se nikako nije videlo, znaš. Sad ti kad digneš dron kao služba, jeli, i kad vidiš ono, uključiš ono infracrveno, kao da vidiš da li ima nekog živog objekta koji se kreće, ne može da se vidi od sjaja koji ide sa tog imanja. Zato što je to nenormalna količina energije koju to isijava, koliko god se oni čuvali da se to sakriju. Su bili u podrumu, ali to ne može, ta toplota izbija. On je obučeni kao marsovci, kao ja u doba korone, ali eto, organika, znaš, da ne bi slučajno DNK pao na organski paradajz koji ide za Rusiju, mnogo su strogi, znaš. Pa jeste, mi smo mali mrmoti, zavijamo čokoladice i eto tako. Smešno, prijatelju, šta ti je. Ali opet, kad pogledaš, zaprepastiš se količinom arsenala kojim on raspolaže, sa brojem ljudi spremnih da legnu na rudu, da pričaju, da učestvuju u tom igrokazu celu. To je meni ono fascinantno. Znaš, ti se baviš nečim 30 godina. To je sve u redu. Ti možeš da upoznaš 1000 ljudi. Ali baš od tih 1000 ljudi možeš da pokreneš možda 100 ljudi. A od tih 100 ljudi da za tebe legne možda 20-oro. Ali ne više od toga. On je došao sad u situaciju da za njega zaležu hiljade i hiljade javnih ličnosti, mislim, medijski poznatih ljudi. To je ono meni fascinantno. Koja je to moć novca u današnje vreme? Moći, uticaja, obećanja, dođem ti, ne znam šta im radi, ali jako im uspešno radi. I taj mehanizam, znaš, ovih dana gledam jednu brazilsku seriju, mehanizam se zove, gledaš to i gledaš Srbiju. Samo što oni pričaju malo čudnim jezikom, ne srbijanskim, srpskim jezikom, pričaju malo čudnim, ali isto sve. Privreda, kriminalci, političari, sve u sprezi ovako povezano, isisavaju kao jedan onako tumor, kao karcinom isisavaju iz organizma države milijarde. I sad imaš te novopečene umetnike, pune, prepune para, da ih ne spomenjamo sad imena, da ne bi imali problema, ne pred sudom, nego pred zgradom. Ali znamo dobro, one čudne lobanje koje se spominjao kod Olje Bećkoviće, recimo, na takve lobanje, koji su od cemenkara postali milioneri. Da se priča da sprema atentat na predsjednika, da se priča da je opljačkao carinu za 640 miliona, državni mediji to spominju. I šta je rezultat cijele te priče? Podsjeti mi, Ljubo, molim te, šta je rezultat? Pa ništa, prijatelju. Nema ga, uvek isto. Nema ga. Zašto ljudi danas tako teško podnose udarac koverte u glavu od strane režima? Pa pazi, to nije... Što debele koverte, pa se promeni svest, pa gospodin Vučić nije ništa kriv, kriv je. Ma mislim da čak nije. Škero, Ana, Zorana, ko već. Pa ko ne? Daj mi jedno ime koje ne. Da kažeš, evo, ja sam ovog svog čovjeka siguran da je ostao čist, da nema mrlju tog tipa. Da je iskreno pozicionar, da iskreno misli nešto dobro o ovom društvu. Ko je taj, prijatelj? Ko je taj? Nema, bre, sad ti je to sve prodano, kupljeno. Ali vidi, kad pogledaš sumu koja se izvlače iz Srbije, recimo pre x meseci, ne znam kad je ovaj savjet za, ne protiv korupcije, nego ovaj za lovu, za novac, finansijski savjet, fiskalni savjet, jeste. I zašto sa podatkom da se iz naših ovih državnih velikih kuća, tipa Srbija putevi, Elektroprivreda, Srbija EPS, ne znam ja, milijarda, prijatelju, je nestala. Milijarda evra, samo iz javnih preduzeća. Na konto tendera,
ajde da ne pričam o onom isisavanju dodatno, van tendera, možda zamisliš tek tu sumu, podrška lokalnoj zajednici, da se duvački orkestar Đorđa Petrovića digne na noge i tome slično. Obnovimo ovu mesnu zajednicu, dajemo za ovdje, da, a u stvari sve to ide u privatne leperu. Milijarda evra, samo na konto tendera, koji bi trebali da budu transparentni, koji bi trebali da podležu nekim revizorskim kućama, da to kazne, da ga ponište, da, znači da sve bude po zakonu. Znači, trebalo bi da bude, jel, po zakonu. Milijarda. Zašto? Pa zato što smo mi okrenuli glavu. Vidiš, rak rana ovog društva je to što mi nemamo uopšte percepciju značaja budžeta. Mi bi trebali u osnovnoj školi, u trećem razredu osnovne škole, da dođemo i da predajemo deci šta znači to budžet. Šta je to za neka zajednička kasa? Ajmo, deco, sad, mi sad, svako od vas da stavi bombonu u ovo ovde i u toku godine ćemo to da trošimo. Pa hoćemo li svih 35 bombona da damo Đorđu zato što ima lepa usta i lepo priča o patriotizmu u Kosovu, Jasenovcu, babi, dedi, utrobi iz koje je pobegao kao kilo mesa, ili ćemo da delimo kako treba. Da svako od vas osjeti neki šećer iz te bombonice u toku godine. Mi bi to morali pod obavezno da uradimo. Jer ljudi ne shvataju da najnovac koji je pokraden, da je to njihov novac. Ne možete ne percipiraju ovu državu kao njihovu, što je najgore. Percipiraju kao neko strano telo u kome oni moraju da bitišu samo, znaš. Da neko mora da plati 200 dinara da bi u opštini dobio overu nečega, da mora da da Đorđa Vajferta policajcu ili je prekoračio brzinu. To je naša, to je njegova država, naša država. Taj budžet je naš. Taj novac koji se raspolo... Jer pitao neko da li ovaj narod želi nacionalni stadion od 250 miliona u blizini Jarkova, kako bi rekao neko... Ili neko pitao, ili bilo nekog razgovora unutar društva, ej, pa je li 250 miliona malo? Kod nacionalnog stadiona, kad se već to pomenuli, stadion Juventusa 90 miliona u Torinu, stadion Bešiktaša 89 miliona sa zemljištem na Bosforu. Koliko postoji, ne, nego samo jedna stvar, na svetu postoji ukupno 6 tipova stadiona. Znači, ne postoji 7. Ima 6 tipova, svi su... Ne, Ljubogreš. Dobro, to kod ovoga. Znači, 6 tipova stadiona, tačno se zna koliko koji košta, tako da to... Koliko tipova fontana, koliko ima tipova fontana? Za to ne znam, za ovo znam. Pa, ajde da odemo ti ja na AliExpress da naručimo jednu istu ovakvu fontanu košta na Slavi. 200.000 evra. 100 do 200.000, koliko smo mi platili? Koliko košta kilometar autoputa u Hrvatskoj? Pa, ajde, pitam, recimo. Ne znam, pitam za drugu. Koliko košta? A mi ovdje staj probijamo i kroz Himalaje, jel? Koliko je normalno da bude debljina autoput? To treba da bude ono namaz marcipana, ovako, tanko. Ko masna leba, tanko. Ko naši autoputevi, pa ćeš da ih krpiš na godišnjem nivou svakog, svake godine, ko sad Miloša Velikog, jer se neko pita nešto, bre. Pa jesi sećaš oni gluposti sa tunelima, da li može kamion da prođe, neću da ga asfaltiram. Pa skenuli su asfalt. Pa naravno. Pa naravno, ko je pravio taj tunel? Su to Kinezi, Azerbejdžanci ili Srbi? Ko je pravio taj tunel? Ko je projektant toga? Ko je to pustio, brate? Ko je dao zeleno svetlo? Pa ideš autom i onda je presasvota padošna. Je pravio to, ne? Pa ne znam. Ne znam, tema za razmišljenje. Ko je isekao hrast? Azerbejdžanci. Pa nisu ni oni htjeli da ga seku. Jesi neko pričao o tom hrastu? Te je završio taj hrast? Te je to drvo završilo? Ne, pazi, velika smo zemlja, ne zna se. Pa zamisli da ovakav narod živi na teritoriji Kanade. Pa ja ne znam šta bi bilo. Ja i ti bi se upoznavali svaki put. Pa mi u ovakvom maloj zemlji, veličine malo veće varoši, ono u Americi, pa Istanbul ima 20+ miliona stanovnika, Istanbul sam. Mi ovde ponašamo se kao da ne znam ono što se radi u Ubu ili u Ljigu, ko da je preko Atlantika. Ne znamo, nemamo informaciju. Po
Pomenuli ste Jasenovac, najveće stradanje, najveće stradanje Srba u 20. veku, koga se Aleksandar Vučić setio nakon smene Kolinde Grabar-Kitarović, dok je ona bila na vlasti, po rečima njenog savjetnika, zaboravio sam prezime, Mate, sećam ime, koje je podnao ostavku zbog toga, što je Kolinda Grabar-Kitarović i Aleksandar Vučić, što su imali tajni dogovor da se Jasenovac ne pominje. Nakon njene smene, Vučić se ponovo setio toga, i to se setio par sati nakon pada ukrajinskog aviona u Grčkoj. I nakon što je Grčka poslala demarš Srbiji i Ukrajini. A Vučić je tvrdi, naravno, da je end user bio Bangladeš. Ja isto kako... Kako vidite to da je avion sa našim naoružanjem, ukrajinski avion sa našim naoružanjem, koji je 10 dana pre toga letao u jedno malo mesto u Poljsku, blizu granice? To, ovi gledalci koji ovo gledaju, nećemo ni da zamaramo s time. To da je njih zanimalo, oni bi ovog Aleksandra Obradovića bar posjetili ili poslali po 100 dinara dečku da mu pomognu da ima da kupi paštetu i leba. Od čega te dečko živi? On ne radi dalje. Na nultom minimalcu je. Od čega? Jer mu pomažu opozicione stranke. To 640 miliona, jel mu nešto pomoglo u životu da nađe neki alternativni posao, nešto? Vidi, ti sad imaš kao predsjednika čoveka koji je spreman. Nešto što je najsvetije i nešto što je nama najveća i najdublja bolna rana u našem društvu, u našem kolektivnom pamćenju, podsvjesnom, etnosu, kako god hoćeš, Jasenovac, da zloupotrebi za jednu takvu banalnost, da bi pokrio neke bitange koje švercuju, koji su od početnog kapitala od 100 dinara u APR-u, došle do milijardi evra. Stotine i stotine miliona. Tako je, tako je. Klinac od 26 godina, jel? A šta smo ti i ja, slikari, naivci, glupaci, ne bi znao, ne znamo. Pa ne, pa ispada, činjeni. Pogledajte semafor. Pa jel da, pošto oni vole da gledaju semafor, ti i ja smo mazge, a oni su truli ono genijalci. Truli genijalci, i ako tako koncipiraš društvo, nemoj da se čudiš da je na sljedećim izborima genijalci dobijaju. Jer tako, tako je, dobijaju zato što narod voli genijalce, ne voli luzere. I opet će da glase za genijalca. I opet će da kaže novinaru, delimo jogurtić, čašu jogurta na 4 dela. Dobro je, dobro živimo. Može, može, okej. Delimo jogurt na 4 dela, čašicu, kravice, na 4 dela. A meso ne jedem u nedelji uopšte. E, tako da taj lik, taj oblik života je sposoban za... Pazi, a nije on toliko pametan. On ima tu jednu ekipicu ljudi koja će lepo da mu napravi, da mu osmisli to. Nemoj da mu dajemo neke nadljudske sposobnosti. On toliko radi, on toliko gleda 9 ekrana, on toliko prati komentare, on toliko... On je rasut čovjek. Rasut ovako, pa onda mora malo da se sredi sve to i onda mu neko tamo smisli to i kaže, evo, šefe, imamo ideju. Vi ste htjeli da krenete, pozovite Pupuca, recimo, e, brat, taj se nađem u Jasenovcu, hoću sad da dođem kod predsjednik Srbije, ponos je jedan Cvetić i Gocu, ovaj, uzeli, vidim se, Cvetić. Nećemo Gocu spominjati. Ne, pa nisam, kažem se, ovako, ne. I onda Pupovac se izlaje lepo, tako, pa čekaj, šta su oni mislili, da dođu na granicu, državnu granicu, da ovaj uzme pasoš i da vidi Aleksandar Vučić, predsjednik susedne, mnogo veće i tradicionalno prijateljske države, ulazi bez najave, bez ikakve pripreme, bez ičega, ulazi onako kao ja došao sam malo. Pa prijatelj, ja tako ne bi mogu kod tebe da dođem. Ljubav, morao bi onako, imaš ono, neki red, znaš, ono je, Ljubav, jesi kući, druže, svratio bi na kafu i vodi mi jednu suprugu svoju. Znaš, pa mislim, a sve to, ceo taj igrokaz, na koji se nastavlja ovaj klempavi irokez, što je irokezom posekao 1000 ustaša sa nervoznim pokretima glave, na koga laje belgijski ovčar, kako ga vidi, i ova cijela ta bulumenta tih ispranih mozgova koji su ovaj, ali opet ih ima bezbroj. I analitičara na Pinku, i analitičara na Prvoj, i na B92, u novinama, u tabloidima,
u opozicionoj, opozicionoj štampi, koje će sad tu da ispiraju usta nedelju, deset, dve nedelje sa tom tupavom pričom. Ti onda gledaš i kažeš, ljudi, ko je ovde čist? Koliko je ova informacija to, koliko je to važno da se dve nedelje ispira iz svih mogućih uglova, pa se zovu analitičari iz tih opozicionih dela da će oni da objasne sve. Pa to može da prođe kod dece, do treće, četvrte godine. Čovjek ako ima mozak, ako taj mozak radi, dao Bog kako treba, on ukapira sve to. I lepo samo ako isključi se iz svega. Ako je pametan. Ja ne kažem ti, samo izolacija. Ja počeo sam da primenjam tu tehniku, ne čitam više ništa. Jedno sam samo jednom uredniku sa Nove dao predlog. Ajde da lepo bojkotujemo 7 dana. Čoveka koji vas inače ne voli. Čoveka koji ne želi ni da vam da intervju. Čoveka koji ono, kad god se javiš za pitanjem, on će prvo da te pljune, gađa cipelom i onom smrljivom čarapom u čelo, pa će onda da kaže, e, aj sad pitajte. Pelenama. Pa eto, i pelenama, da. Pa što, ajde da, bojkotujte ga 7 dana. Ajde jedan portal da bude 7 dana bez Vučića, bez Vulina, bez svih tih spodoba koji ti ono samo unosi neki nemir, nervozu, stres je. Ništa normalno nećeš da doživiš kad pročitaš članak u kom je on. Samo neki ono pritisak, izvinim, ali samo, čekaj, ajde, ne, ne može. Čekaj, ste vi opozicioni medij, šta ne može? Što, kao manje će da se čitate? Stavi neke nelepe vesti, stavi nešto pametno, ajde, nešto iz istorije, neki zanimljiv članak, podatak neki zanimljiv, nešto. Ma ne, brate. Tako da, Ljubo, teško, ali morat ćemo da ostanemo normalni u ovom ambijentu, jer ja imam utisak da će ovaj ambijent da potraje još. Da mnogo snaga radi na tome da ovaj ambijent još potraje. Osim tog ludila gde se zloupotrebljavaju žrtve za skretanje sa teme pada aviona, ukrajinskog aviona u Grčkoj koja je prevozio oružje i municiju, druga tema koja je non-stop u medijima, to je da Crna Gora ne valja za letovanje, Hrvatska sada ne valja za letovanje, Grčka ne valja, evo sad najnovija vest da u Makedoniji bacaju kod Kumanova kamenje na automobile, naravno sve je anonimno i slično, na autoputu. Zašto svake godine režim preko svojih tabloida odgovara ljude od toga da idu na more? Mislim, znam da zvuči malo, zaista svaki dan je kampanja protiv toga da ljudi idu na more. I to nije prvi put. Pa ti analiziraš njegove rečenice, recimo, kad god daje neki izjav, a to je dao Bog svaki dan, svaki fucking dan, on njega imaš ovde, ovde i onde. U ovom periodu, svake godine, ja ne letujem, ja nemam godišnji odmor, ja radim 37 sati na dan, ali tu ima nekih džabalebaroša koji idu na more, idu na planinu. Ja ne zameram, a samo kažem tako. Jednostavno gubi publiku. Za ovo da izvineš na izrazu prosjeravanje kojim izlaže narod svakoga dana. Kad ti 100, 200, 300 hiljada Srbalja ode na Halkidiki, pa je, čekaj, osjeti se, pada šer. Joj, da. Pa šta drugo, prijatelju? To je jedna stvar. Druga, troše tamo pare. Kako to da mu otme? Kako taj deo da mu otme? Jer, da su ostali ovde, on će da ode u Win-Win da kupi monitor, da kupi novu grafičku, da kupi tastaturu, kompjuter, ako ima. To je njegov deo. To je njegov batić drži. Tako? Ako ode, pa hoće da, ne znam, pojača ove malo telefon svoj, bolji internet, preko mobilne telefone, ode u MTS, pa pukne malo. Gde je to otišlo? Otišlo za Premier ligu, je li tako? Gde god da ode i potroši u ovoj državi, to je otišlo njemu. Kad ode preko negde, to ne ide ništa njemu. To je njemu čist gubitak. Zato oni tako i, ili možda insistiraju da svi odemo u Naum, ovde da letujemo. Ja neko koji kuku na Bosnu, da je loša destinacija za letovanje. Naum. Ja sam Naum, je tako već? Naum. Ima neko. Ili Neum, Neum, Naum. Tako nešto, Neum, ili Naum. Neum, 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 da. Da odemo lepo tamo, da budemo svi srećni. Psihijatrija čista.
psihijatrija koja onda udara na te opet najneke tanane niti, jedno 300, pa računaj da je svako dobio po jedno, dvoje dece, znači imaš otprilike jedno 500.000 sada potomaka ljudi koji su došli sa tih prostora. I onda kad ti izađe jedan bizonče i kad ti priča o tome, da Bog da vam se desilo to i to kad odete tamo, šta misliš, na koga to gađa? Kome to gađa u nit? Meni, Šumadije? Šta me briga, prijatelj? Nemam veze ni sa bizončetom, nemam veze ni sa njima tamo. Potpuno sam indiferentan. Ne, nego na tih 500.000. Sigurica glasača. To ti je tamo. I sad, znači, imaš više tih stvari koje idu na loptu čoveku da taj čovek ne ode tamo, nego da ostane ovde. Eto, to ti. Pa računaj hoteli, ode u banju. Čije su banje sad, prijatelj? Čiji su spa centri, čije su, šta? Da, milenijum. Pa milenijum je. Gde će onda te pare da odu? Pa nemaj, brad. Pa vidi, iskreno, ja bih volao sad neko da uđe ovde da ti ostavi 2 solna evra. Baš ono ko ovde. Mali znak pažnje. Hvala. Što meni dva, ovaj dobio 55 miliona. Pa je dobro. Ovi dobili 6 miliona za banje. On je bolji braćela, znaš. Pa da, ume da savije glavu. Lako promeni gospodara. Od Ivice do Acike. Ovako, salto mortale. Novi vezir, novo klanjanje, ali dobije Biserčić. E, moj ljubav, gde mi živimo, vrati. Šta je sa kolumnama na portalu Nova? Nema više kolumni. Nema više kolumni. To je od 1. zvanično avgusta. Mada nikakav ugovor ili raskid ugovora nisam potpisao. Ne znam je to tako normalno u nekom svetu pravno uređenom ili svetu u kome težimo. Ja bi bar ono osmislio to formu neku potpisivanja raskida ugovora. To bi bilo pošteno. Ako sam imao ugovor o angažovanju, treba bi se da imam ugovor o raskidu angažovanja. Nemam čak ni to. Tako da lep primjer daju kako bi se sutra i u državi ponašali. Loš primjer, definitivno. Znaš kako, došla je nova gazdarica, nekada sekretarica, sada gazdarica, nekada omiljena, a nekada sad glavna, i rešile da malo skreše po njihovoj priči troškove. Pa, pošto sam ja ispao baš onako veliki trošak, otprilike sam ih koštao koliko su davali za vodu za zalivanje saksija tamo po kancelariji, toliko sam ih ja koštao, ali kad je uzela saksiju, uzela Žujović, ma, saksija, besi tamo. Tako da, eto, ostao sam bez tog angažmana i dobro se, lepo se osjećam, znaš, zato što sad neke tekstove izbacujem na svom Facebook profilu i mogu da ti kažem da imam stvarno dobar onako odjek i feedback od svojih čitalaca koji to lako pronalaze, komentarišu, nemam nikakvu cenzuru, ne moram ošte da se ono, da ulepšavam formu. Ne, su tražili tamo ulepšavanje? Pa bilo je toga, da. Samo kod mene može... Ne, često. Bilo je samo za jednu kolumnu, znaš, sloboda ili smrt. Tu mi je ova drugarica sa Dorćola, Biljana, francuskinja, Biljana Keller. Znako je. Da. Prozivala zato što sam kod Dejana na Srbin Info bio na intervju sa Majicom Crnom, koji je imao natpis Sloboda ili smrt, znaš, sa amblemom vojske u otadžbini. I tu je bilo, wow. Znaš, pa vidi, opet priča nikad nije 0-1, crno-belo. Mi smo najčešće u nekoj sivoj zoni. I ne mogu da kažem da tu možda nije bilo dobrih ljudi, pravih patriota, rodoljuba, koji su imali sjajne ideje. Da je bilo, naravno, ko što i sada imaš buljuk, degenerika koji će da pokvare sve i da upropaste sve, i imaš par idealista koji ono maštaju, gledaju zvezde ko ti i ja i maštaju da će nešto da dođe bolje nekad, negde. Tako ti je bilo i to, ta priča. I onda su me zvali i rekli da to ne može da ide u novine zato što bi ih napali levičari. Pa, mislim, to lepo vidiš da komunizam i dalje vlada. Levičari Srbije. Mislim, ne konkretno levičari kao pokret, nego partizanski orijentisan deo auditorijuma u ovoj zemlji, da bi to bio problem. Oni su jedva uspeli da objave novinu. Ja sam rekao, vidi, uredniče, seci, kidaj,
ne zanima me. Da je menjam neću, da menjam naslov neću, ne vidim šta je loše u toj reči, u rečenici slobode ili smrt. Potpuno van konteksta je gledam. Samo tu ideju, tu sintagmu. Tako jeste u mom životu. I će biti kako treba ili me biti neće, šta sad tu ima. Bilo je tu i naravno, ali onda eto, malo sam možda udario više po jednom delu srpske opozicije u poslednje vreme i mislim da me je to koštalo. Ili to, ili nesrećni Žujović sa Pink, znaš, tako da, ne znam šta je, ali znam da je to u stvari isto, isti organizam sa dve glave. Učestvovali ste na prethodnim izborima, loše prošli, to, mada su one izbori bili otprilike sve bilo predviđeno i pre što su bili raspisani kako će šta izgledati, manje više. Vučić je uspeo da dobije sada legalnu skupštinu, da sledeća vlada ima legitimitet, da ne bude ilegalna kao što je bila prethodna. Ali ništa nije smetalo. Kako vam izgleda sastav ljudi u toj skupštini, njihovo obrazovanje, pa i kućno vaspitanje i sve ostalo? Ti kaže, na šta liči ovo? Govorim i o vlasti, naravno, i o vladajućim strankama i o kvazi opozicionim. Ljubo, i meni mnogi gledaoci, slušaoci, mnogi ljudi spočitavaju ponekad ovako vulgarno izražavanje ili bezobrazan ili prebritak jezik, znaš. Ali sve to mora da ima formu i zavisi od vremena i prostora. Ti ne možeš da se nalaziš u najvišem zakonodavnom telu, zdanju u ovoj državi. To je u stvari centar, pupak našeg društva, je ta skupština. Ti ne bi trebalo, ja mislim, vidiš da ja stalno nosim kao i ti kratke rukave, mi smo normalni ljudi ovdje iz kraja, ali opet, kada idemo na svadbu, ne idemo u bermudama. Ili kada ideš na ispraće, ili kada odeš na rođendan, ako neko ko ti je važan, ideš baš u papučama i siledžiki, ja bijem ženu u majici, ne ideš tako. Znači, morao bi da se poštuje neki dress code. Okej, meni je to malo i simpatično, kao ja sam sad Che Guevara neki, ja sam sad, ne znam, buntovnik s razlogom, znaš. Ja sam sad James Dean ove generacije. Pa jeste, James Dean je sa 23-24 godine imao prvi angažman i potpisao ugovor. A ti si, prijatelj, sad dobio prvu radnu knjižicu. Ima malo razlike, znaš, sa 6 banki ili sa 22-23 godine, ima malo razlike. I takvih ima previše. Prvo radno mesto, ja verujem da se ovo, kako se zove, savremena administracija iznenadila kad broj mladića koji ulaze i traže radne knjižice. Ko šta je ovo krenulo nam je? Vidi koliko ljudi se novih zapošljava. A oni stvari samo idu u skupštinu da predstavljaju narod koji su isto neradnici, dao Bog. Šta bi rekao predsjednik, smo neradnici, šta? Tako da, ne znam šta da ti kažem. Meni to ne uliva nikakvo poverenje. Ja tu ne vidim, možete, neku političku ozbiljnost. Prvo, ne vidim jasnu politiku. Evo da ti dam banalno pitanje. Kakav je stav SPP-a o zakonu o radu? Kakav je stav Narodne stranke o zakonu o radu? Kakav je stav Ekološkog ustanka, već kako se zovu, o zakonu o radu? Pa vidi, nisu sve bare, čaplje i rode. Ima još nekih problema u ovoj državi. Šta ti misliš i prijatelju, kakav je to stav o tome? Pa, za jednu od tih opcija savršeno mi je poznat stav, protiv su i rada i zakona o radu. Misliš na ove zavetnike? Ma ne samo njih, ima još tri opcije. Ima ih dosta, naravno. Pa čekaj, što bi radili? Što bi neko jurio da radi u svojoj struci kad može mnogo veće pare da dobije? Ako ima struku. Ako ima struku, da. Pa da ti ne pričam da tu niko nije radi u svojoj struci. Niko nikada nije radio u svojoj struci. Jer ti znaš šta je, neću sad ispašću da prozivam, ali ajde, jedan je mašinski inženjer, je radio u svojoj struci, ikada nije. Jedan je teoretski fizičar. Jedan je student. I dalje. Je li radio u svojoj struci? Pa čekaj, prijatelj. Pa čekaj. Pa kako gledaš čoveka koji je završio fakultet i onda, šta je bio, jogi letač, šta je? Šta je levitirao, hodao ulicama, šta, stojk, šta, čega si živeo, prijatelj? Od čega si živeo 30 godina? Ko te hranio?
Ko te oblačio? Ko ti kupio tu lepu kravatu? Nisi uzeo zato što je legao topli obrok, sigurno. I vidiš, ti ljudi imaju mnogo vremena, zato što baš ne bacaju vreme na neki posao od 7 do 15, nego imaju baš vremena da se šetaju, da imaju šetnju, se čuju, da razmenjuju informacije, tračeve, da pričaju o kombinacijama, imaju vremena da odu i do pozajmlja, da probaju da napada vrate, pa imaju vremena za sve, bukvalno. I sad, ti možda se boriš protiv toga. I sad ti treba da izađeš onog naivno i kažeš, ljudi, moje mišljenje, ja ne znam, srpska poljoprivreda ovo, zakon o radu ovakav, naša infrastruktura mora da izgleda ovako, naša energoprivreda mora da ovo i ovo da uradimo. Ja sve to mogu da iznesem pred narod. Šta misliš, da će narod to da pogleda ili će da gleda ove... dečaka u kratkim rukavima koji urla, ili ovog tužnog dečaka od kilogram mesa koji pravi ono gej parade širom Srbije, kad god stavi u autobus svoje ono vrhušku, što bi rekao Đorđe Višekruna, i krene, on pravi gej paradu, prijatelju. Srbi su se nakostrešili na gej paradu u Beogradu, imali su je cele godine. Predsjednik vlade, gej, dobija dete koje predsjednik države priznaje, van zakona, van svega, van svako slova zakona ove države. Imaš autobuse pune funkcionera koji su, kako bi rekao Đorđe Višekruna, sve gej do geja i šetaju Srbijom i narod ide i baba i deda i kuso i sakato i bezubo izlazi i aplaudira. I sad im je frka oko... Pa samo skupite koliko, na koliko ste bili vi stalni posmatrači tih kupova, mitinga, podrške, pa vas je bilo 10 puta ili 20 puta više nego svih jeva koji će doći u Beograd. Mislim. Evo, doćemo posle teme parade, ali da li je ovde Vučić uspeo onu njegovu rečenicu koju voli da kaže, neće gori od mene da vladaju, neću da me gori pobede. Da je sad najzad uspeo da nađe gore i da ih ubaci, da dao im je potpise, da glume opoziciju. Pa, Ljubo, znaš kako, ja sam malo stariji od tebe. Znaš, ja 90. jako dobro pamtim, nažalost. I to je mnogo ostavilo nekog traga na moj karakter. I taj neki osjećaj i uopšte taj stav da nemam više nultu toleranciju, da imam nultu toleranciju prema tim pajacima iz 90. u današnje vreme. Druže, ja sam tad slušao Nirvanu, viš, izlazio na akademiju i pio pivo. Izlazio na ispite i polagao ih. Sada imam 3 dece, idem na porodične skupove, pustio sam stomak, čiča sam postao, razmišljam o penziji, gde ću kad odem u penziju, i dalje isti pajaci, i dalje iste priče. Ali, kao što i onda, kad su ti pajaci krenuli, kad su se ispilili, ispilili su i njihovi nazovi antipodi. A ti antipodi su isto bili produkt službe. Vuk Drašković, ajde nek dođe neko predavno i nek mi kaže Vuk je iskreni Srbin, patriota i državnik. On je čist čovjek. Nek dođe, nek me pogleda u oči, nek mi kaže da ga vidim. E to ti je bio antipod Šešelju, Vučiću. Danas imaš opet nekog omiljenog opozicionara, kao što je Vuk vremenom postao omiljeni opozicionar Slobi, sad isto imaš jednog omiljenog opozicionara. Ne jednog. Ima ih više, naravno, pa se skupe, pa malo, čin čin, pa buk je dobar, je li ovo Malvazija? Džuš u glavu, ne voli Malvaziju. Razumeš, imaš omiljene opozicionare koji brane Republiku Srpsku tako što cirkaju vino. Jer ti misliš da je Radule došao sa ratnim planom odbrane Višegrada? Bole je došao sa, ne znam, ono, spiskom dobrovoljaca koji će da prelete Drinu. Ali Boško je prvi otišao za Hercegnović. Bravo njemu. Bravo njemu. Neka. Neću da ti komentarišem to uopšte, bre. Znaš, mislim, nemoj me, molim te. Nemoj, mislim, ćutim, pustim te da pričaš, pustim te da ono, neka, pusti me, brad. Nemoj još da dođeš i da me mažeš ovako po glavi. Ne preteruj, naljutit ću se. Mislim, na Boška, ne na tebe.
Na tebe ne bi mogao nikad. A dobro, on se popravio nakon toga. Jeste, on je sad Niko više Gocu uzela, sad je gospodin. On je talentovani mladi političar, posto za Aleksandra je. Vučića, po njegovoj izjavi. Pa sve, pa ljubav fašista sveta. Više nije. Ljotićevac, nasilnik, ženomrzac. No, kako to... Bitno je da se širi ljubav. A baš sad, baš cveta. I sad ti imaš tu u toj jadnoj skupštini koja bi trebala da ima neku moć, da ima neku snagu. Ti tu imaš, evo recimo Ćuta kaže, ovi su poslušnici, ovo, znaš, ono, robovi Aleksandra Vučića. Svi ste vi robovi Aleksandra Vučića. Svi do jednog. I vi sa desne strane sale i vi sa leve strane sale. I svakome vaša egzistencija, svakog od vas zavisi od njega. Nije od koga više. Jer ljubo, on mene može da baci u bajbuk. Može da me ono drži godinu dana u zatvoru. Ne mogu da mi nađe ništa, veruj mi, prijatelj. Ne, može reći, možda nađe da sam ukrao ora kad sam imao 7 godina preko plota komči. Znači, to je najgore što bi mogu da mi nađe. Otišao bi negdje u Evropu i radio i dalje. Ja sam lekar. Ja sam lekar, ali pravi lekar. Nisam ono našao u Leposaviću papirić ispred pekara. I ko vidi, je doktor. Ja, doktor sam. Nema toga. A oni nemaju to, taj komotitet, tu mogućnost. Oni zavise od, baš da budu dobri. Da ih on pomazi po glavi. Sutra će neko drugi, nemoj da misliš. Pričaj samo, imena nisu važna. Vučić uopšte u ovoj priči nije važan. On je nevažan. Bitno je ono, i drugo ime koje dođe umjesto njega će isti posao da radi. Može da bude druga stranka, drugi naziv, druga politika. Ali politika, ona prava koja se ispod žita radi i vrši u ovoj zemlji, će da ostane ista. A to je da mi ostanemo glupi, siromašni, da se što više razboljevamo, da što više odlazimo u inostranstvo, da nestanemo. E sad, Ljubo, ti meni reci u čemu je razlika između NDH i ovoga ovde sada. Jedina razlika je što nam ne seku vratove baš masovno. Seku tu i tamo pomalo pljucnu nožem. Napravi se po koji ćevap. Ali ne masovno. Sve drugo imaš iste preslikane koncepte. Ja se osjećam kao ugrožena vrsta u rođenoj državi. Ja razmišljam da li se ovaj moj telefon sluša, da li se moj stan prisluškuje, da li će neko da dođe na posao da mi ostavi neku flašu kao pića, a ispod stoji 300 evra da mi se, da uđu odmah momci iz Niša, slučajno iz Niša, i da kaže, a doktore, šta je ovo? Znaš, ti živiš tako, ja izlazim iz grada i ovaj okret prvo, đubre ostavljam u 6 kontejnera, da slučajno... Ja ne moram se okrećem pravo, tu su ispred. Pa da. A neki uvek momak tu u hladu, nešto naslonje na ogradu, znaš, griska semenke i gleda me. Pa. Teško je živeti tako. A ništa ukrao nisam, nikog ubio, nikog povredio, nikom ništa nažal učinio nisam, osim što volim da stvari nazovem pravim imenom i to je sve. A sad. I tako, sutra će da dođe neki DS, doći će neki DSSKGMD, istu stvar će da radi. Zato što mu je gazda... Oni su sada promenili ime. Jeste, oni su novi. Da, malo bez duga, malo bez Rema. Koliko je bio Rem? 20? Nije, oko 700.000 evra. 700.000, pa dobro. Ja sam čuo da je personalni 300, tako da, dobri su 300, on, 700 stranka, milionce, vrati. Pa da, pa Eskobare, dođi preko bare. Kažu, ima neka poslovica da ne plivači najbolje brane broda, nepismeni ljudi vlast. Tako je. I to ima neke logike, znaš. Ali da sam Aleksandar Vučić, ja bi se plašio njih. Ne bi se plašio ni Žujovića, ni Ljube, niti, ne znam ja, nazovi opozicije. Ja bi se plašio ovih glodara kojima sam dao uhlebljenje. Jer će ti glodari prvo mene da pojedu i da me smrve zubićima ako osjete da je loše. Jer će to biti najbolji dokaz lojalnosti i sledećem gasti. Znaš, tako da... Zato ja ne očekujem nikad razrešenja ni jedne te afere koje ti spominješ, ni Jovanici, ni Kakalovićke, ni Stefanovića. Izvini, ali jeste Stefanovića. Ma nemam ništa. Nema veze. Tako da, znaš... Čak smo i geografski 700 kilometara. Pa jeste, ti si sa prave strane Drine, prijatelju moj. Da, ja i dalje imam taj stav.
I ne zanima me ništa ko šta misli, šta ima o tom mom stavu. Ne zanima me, to je moj stav i tačke gotovo. Ko što ste svi vi ubermenševi, svi ste najveći, najjači, evo ja sam ovdje srca Šumadije sebi najveći, najjači. I šta ćemo sad? Šta? Šta ćemo sad? Sad je Aleksandar Vučić dobio, šta je to dobio? Da je postao doktor nečega? Sad, dobio je medaljicu. Sad ispadnete kolege. Pa malte ne, ja sam mu i dao ponudu da i pomogao bi mu, ali iskreno bi mu pomogao da završi medicinu. Ja ne znam šta mu je sa ovom višom trenerskom, koliko ne traje, 6 godina, brate. Ono, prođe vre već dosta vremena. Preskače ispite, nema vremena. Dok se zabavlja sa Kurtijem po Briselu, po kafanama i hotelima, gde mu ode vreme? Ima i sad ovu koronu, baš ima on lepo, ono, kec na 10, da spremi ispite, da položi. Ja bih mu pomogao kod te, on je ispao sad kao velike zasluge za doprinos u zdravstvu. Ti, Ljubo, osjećaš nekako bezbednije sada kad to čuješ i uopšte kad vidiš ono kako je zdravstvo danas kod nas, ja se osjećaš ono ko mosto i da me udari tramvaj, to će naše braće, doktori, sve da skrpe kako treba odmah na iskece u novom urgentnom centru ili kliničkom centru, da. Imamo i gama nož, ma sve, šta je tumor? Nema tumora, idemo odmah kod Dane i sečem to. Ja se osjećaš tako? I se osjećaš izgubljeno gdje da odeš, kome da zakažeš, kako da zakažeš? Ovde na Voždovcu kod nas, žena je saplila se na ulici, ostaje nešto, nisu dobro deo ograde isekli, dole ispred marketa Aman u Vitanovačkoj se to desilo, i žena je pala, slomila nogu, niko nije mogao da je, nismo smeli da je pomerimo, zvali smo hitnu pomoć, koja je trebalo skoro čitav sat. Znači, pričam ovde Voždovac, od autokomande je to, kilometar udaljeno, kilometar i po, skoro čitav sat je žena čekala, ja znam, ja sam zvao. U zim bolovima, otvoren prelom noge na ulici, ne sme niko da je pomeri, jer možemo još gore da napravimo. Ne možeš. Zvali smo i privatnike, ni oni nisu... A pa to je za njih suviše. To je za njih suviše, iako su dužni po zakonu da to besplatno, da ukažu pomoć. I to, tako da... Tako izgleda, i onda su momci iz hitne kad su rekli, pa ljudi kao, mi imamo jedno vozilo za Voždovac koje ima skoro 200.000 ljudi. Pa da, eto, toliko. Kaže, mi nestajemo. Ljubav, to je Beograd. Mislim, ja pričam o zdravstvu iz mog ugla, ovo što sam ja vidio i doživio, ne razumijem se. Zato sam te tako i pitao. Ne pitam te zato što si ti Ljuba Stefanović, nego te pitam zato što si ti građanin ovog grada, ti si osiguranik zdravstvenog fonda, koliko si ti zadovoljan tim uslugama koje ti se pružaju. O tome se radi, što niko ni ove ljude nikad nije pitao, ljudi, koliko ste vi zadovoljni time. Znaš, mi imamo najbolje, od kad ja znam za sebe, mi imamo najbolje zdravstvo na svetu. Kao i sve drugo. Nama je sve najbolje. A doći ćemo do majmuna i do boginja i vidjet će da smo mi dalje najbolji. I tako imamo tu percepciju koja je toliki zajeb za ovo društvo. Zato što nema taj osjećaj realnosti, gde mu je mesto, pravo, realno, šta je, koliko je jak, koliko zna, koliko je, gde je, šta može. Nego je to sve. I onda iz te faze King Konga prelazi u onu još goru za mene fazu pomozi Bože. E tad bi uzeo ono i podavio bih sve. U mutnu maricu bih pobacao. Nemoj ti meni pomozi Bože. Nego ti uradi šta je do tebe, ono zašto te je Bog napravio, uradi do kraja. Pa onda, ako treba, prizivaj ga. A ne, mislim, pazi, ja nisam ateista, ali nisam baš ni neki ultra ortodoks fanatiks, nisam taj. I ako taj stav imam, znači, stvarno imamo problem mentalitetski neke prirode. Ti imaš ovdje situaciju, prijatelju, da smo mi pozatvarali sve moguće seoske ambulante. Da sad imaš ljude koji moraju da putuju po 50-60 km da bi došao do doktora opšte prakse. Da plaća taj prevoz, plaća autobus da bi došao tamo, daje ona za participaciju, pa će kad dobije recept da plati isto participaciju za lek i da se vrati, on nema leba da jede posle te akcije. Kvalitet zdravstva se ne meri time da je neko otvorio urgentni centar novi. To je dobra stvar, ali prvo ni to nije završeno do kraja.
faza 1A, 1, ne znam. Znači, ovi novi radikali su specijalizirali terminologiju gluposti i prevare. Faza 1A, faza 2A, faza 1B, pa do faze 6B, pa ćemo onda 1C, tamo će se završiti jedno 30 godina. A sve vreme pred izbore će da se priča, vidite, mi smo ovo napravili. Jeste prijatelj, onda imaš mogućnost ili da ležiš na mešalici za beton, ili ćeš da ležiš na ovom ovde krevetu koji je snimio RTS, ali nikako nije imao petlje, da ne kažem kohonas, da okrene ovako i kada to je mešalici, da kaže ljudi, a šta je ovo? Pa šta vi otvarate? Ovako brisani prostor, bez prozora, bez ičega i mešalice za beton tu. I ovaj majstor iz pljugama. A ovamo kao, buš, jaj, bez... I onda imaš da ljudi nemaju gde da rade. Ti sad ne možeš da uradiš gastroskopiju u kliničkom centru Srbije, zato što nemaju prostor. Sabili su kompletnu gastroenterologiju na jednu prostoriju ove veličine. Sad zakazuješ za sledeću godinu, ako bude mesta na kom bi mogli to da urade na tebi. Jer sad nemaju. I takvi primjera mali milijon. I ti onda shvateš da je ovo jedan raspad koji funkcioniše zahvaljujući entuzijazmu jedne male grupe ljudi, lopovluku i gramzivosti jedne veće grupe ljudi, pa onda imaš da funkcioniše uvek i ginekologija i hirurgija i sve da imaš nož, to će funkcionisati, ali ti, Ljubo, nisi glup čovek. Ti kad staneš i pred bolnici, ti ćeš jasno da vidiš gde se parkiraju internisti, a gde se parkiraju ovi sa skalperom. Ergela je nekako drugačija, mnogo drugačija. Ja vidim kolegu koji vozi džip od 200.000 evra. Pa ja ne znam, a čak i bio nešto i važan onako u srpskom zdravstvu od 2000-te na ovamo. Ima onako lepe repiće. Pa prijatelju, imao mi ovaj zakon o poreklu imovine. Je li neko prošao kroz to? Pip! Je li neko prošao kroz to? Ja tebi normalno da ti ono doktor koji ima 120.000 dinara platu mesečnu vozi džip od 200 soma. Ja sam ja slikar naivac. A da, nisam se snašao. Da, mene je vreme zgazilo. Nije mene dušo ubilo. Nije nikog ubilo, svi koji su pili sad su... Pa da. Nije Radulović, nije, ovi ostali su. Pa je, da. Moraju bar neko da padne. Nisu ni radikali do duše. Dobro, on to je, ali dobro, oni imaju mesečni danak, to računa i... Pomenuli ste majmunske boginje. Da. Šta je to, kako se prenosi, čega se treba paziti? To ti je klasičan primer našeg mentaliteta. Imao si sad u ovoj proteklih par nedelja unazad, dan boga mi mesec dana, mnogo emisije o tome. I ti gledaš, dođe doktor... Meni je ovo prva gde uopšte pominjem to. Ne, dođe doktor i lepo priča o tome, i slušaš budaletinu na koji način priča o tome. Sad ću ukratko jednu zanimljivu priču da ti ispričam o majmunskim boginjama. Majmunske boginje se slučajno zovu majmunske. Za razliku od Tuzlaka koji objašnjava to da su samo majmune, vata, ha, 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 ja ću da ti kažem da je to slučajno zato što su 58. godine u Danskoj na nekim eksperimentalnim majmunima primetili pojavu osipa i tih makula, papula, vezikula, daj da kažem srpski, kao plihčići, koji su sitni, pa onda budu, boga mi, poveći, baš poveći. Ona klinička izgleda kao variola vera. Bukvalno tako izgledaju, kao velike boginje. Slični su genetski, ali mnogo manje, nezamislivo manje opasni nego velike boginje. Znači, 58. se otkrile. Na čoveku, prvi put uočene, i sad, apropo, pedera, gejeva, LGBT populacije. 78. godine prvi put detektovani na čoveku kod sedmomesečnog dečaka. Je to peder mali bio, crni? Ili je hvatao majmune po šumi pa je opštio? Hoću da ti kažem, mnogo se tu sad banalizuje cela priča na to, to samo hvata pedere, to je Božja kazna. Nije tako, Ljubo. Prirodni rezervat majmunskih boginja jesu primati, majmuni, između ostalog. Ali u mnogo većoj meri su ti one preriski, miševi, veverice, puhovi,
Pa neki od onih životinjki, prerijski psi, isto. 2003. prva epidemija u SAD-u. Uzeli su neke prerijske pse iz Gane i transportovali za Ameriku. Ali su te psi bili nešto mnogo blizu nekih tih glodara, koje su isto nešto za laboratorijske radove poneli. Glodari bili zaraženi, psi se zarazili u kavezima. Kad su došli u SAD, kažu, po ovom CDC-u je zaraženo bilo 70-oro, a po svjetskoj zdravstvenoj 42 ljudi. Što bili pederi. Jer mišju hemoragijsku groznicu s kojom smo imali ranije svake godine problem kad vojski izlazi na teren, jesu se to vojnici možda opštili sa miševima, pa su dobijali, znaš, mislim, glupost priča. Naravno da može, ali pazi, čak nije ni seksualna transmisija dokazana uopšte. Znaš kako se prenosi majmunska boginja? To smo što pitali. Dodirom sa tim promenama na koži, oblačenjem garderobe ljudi koji su oboleli, leženjem u posteljini, upotrebom peškira, a kažu da može i respiratornim putem, ali zahteva mnogo dužu komunikaciju da bi prešlo sa mene na tebe ili daleko bilo s tebe na mene. U svakom slučaju. Da, respiratornim putem. Što će ti reći da to nema potencijal da bude kao što je bio COVID-19, koji se prenosio vrlo, vrlo lagano, i da to, recimo, jeste proglašeno pandemijskom opasnošću. Ali do sada je obolelo, koliko tu piše, 31.000 ljudi. Kad pogledaš tu kartu, gde je najgušća karta, Ljubo? Pa Evropa je nam. Evropa. Koji deo Evrope, onako baš gusto, gusto, gusti kružići? Boga mi, Balkan. Pa Boga mi, naš deo, Ljubo. Balkan i gore, Holandija. I sad reci ti meni, Ljubo, ako je tako gusto, šta ti misliš, koliko naši lekari znaju o tome? A? Sada, ajde, odemo ovde preko puta do ove ambulante, dođem i da pitamo doktorku, koliki je period inkubacije majmunskih boginja? Imao sam dodir u Briselu sa nekim čudnim osipom na čoveku, prošle dve nedelje, jer treba još da se brine. Neznanje, Ljubo, naš glavni neprijatelj je neznanje. I ne treba celu priču o gej paradi, bilo je, ne bilo je, svoditi na ovo. Zato što čak nisi, ja nisam imao i jednog ovako nekog čoveka da izađe na neku nacionalnu televiziju da ti ispriča ovako neke osnovne stvari o toj bolesti. Da čovjek, ja nigde nisam pisao o čemu. Pa, da vidi čovjek ako je slučajno, pazi, putujemo svi, jel tako? Idemo po hotelima, hostelima, gde ko stigne spava, ne postoji realna mogućnost da se posteljina ne opere, nego se samo malo zategne ako je čovjek spavao jednu noć. Ili da se opere malo. Pa ne bi trebalo, ali osnovano sumnjam da ćeš ponekad imati takvu situaciju. Jer ne postoji mogućnost da nisi homoseksualac, da si čak hejter teške kategorije i da dobiješ majmunske boginje. I šta te opra kad dođeš ovdje i kažu Ljuba je dobio majmunske boginje? Pa znaš šta bi se pričalo po voždacu? I, pa ne, pa ne, pa et, pa, znaš, daj ti samo primjer. Znači, svako ko gleda ovo, ima šansu, jeste ona mala, ona je minijaturna, ali je minijaturna šansa da ti saksija padne sa solitera na glavu, pa se nekad desi i ubije čovek ko u bulevaru pače fasade. Odmah ne imak ubije ženu. Treba znati te stvari. Jer to bi da sačuva... Kako se braniti? Kako? Pa samo fizička higijena, fizički kontakt na vreme, prepoznati potencijalni slučaj, izolovati ga i jako voditi računa kako se manipuliše sa njim. Znači, bez rukavica, ništa, garderoba mora da ide ono odmah na 1000 stepeni pranje. Postoje određeni lekovi koji mogu da se daju. Pazi, ova bolest... Je stvarno bitna temperatura na kojoj se pere garderoba? Pa naravno da jeste. Da li je 40, da li je 100? Hvala Bogu, stotka obavezno. Ako ne može da se spali. Ma ja bi je ispalio, iskreno. Bez ono, pa šta me briga, neću da umrem bez majčičice. Šta si mi još treba da ti kažem što je jako važno?
sad zaboravi, izlete mi misao. Ove... Znači, izoluje se... Izoluje se iz tih promjena, radi se PCR, postoji. E da, znaš kad su počele majmunske boginje da onako postaju globalno nešto značajne? Kad je došlo do eradikacije malih boginja. Recimo, taj slučaj u Kongu, tog prvog mladog dečaka, se desio 70. godine. 1968. godine je zvanično izlečen Kongo od malih boginja. Više nije bilo slučajeva malih boginja. I ljudi koji su se vakcinisali protiv malih boginja imaju jedan dobar stepen otpornosti na ovu stvar. Lekovi koji se koriste kod ljudi koji su oboljeli, moj, tvoj godina, starijih, a nisu preležali, koji se koriste, koji je neko obolio težih formi malih morbila, ja sam ih, recimo, imao sa 23, 4, tad kad nisam umro, neću nikad. Kunem ti se, mislim, video sam smrt, ono, dolazila majka iz Kraljeva da, ono, moji cimere zove kao, on će da umre. 40 temperatura, 7 dana, ja nisam znao više ništa. Lekovi koji se daju u toj situaciji mogu da pomognu i kod ovoga, ali najčešće ova bolest je ono samo limitirajuća, znači dovoljno te upropasti da moraš da legneš i prođe za 2-3 nedelje otprilike. To raste, to dobro, puca. Dobro, osim tog izgleda, šta je još loš organizam? Hoće da dokači oči, hoće rožnjaču recimo da ti dohvati i tu nekad može da dođe do trajnog ožiljnog tkiva, koja ti onda upropasti vid, hoće da uhvati sluz okože, hoće i oko genitalija. Zanimljivo je da naš, najviše hvata facu. 75% pacijenata ima osob po faci. Onda imaš po dlanovima i po tabanima. Pa imaš oko genitalija, na genitalijama i oko anusa. Ali stomak i ovaj deo, ovaj trup, ne toliko. Zanimljivo. Eto, to je neobično. Uglavnom, ono što jeste tačno je da može da pređe sa životinje na tebe. Može da pređe sa recimo, veverice na tebe. Naravno, nisi polno opštio sa vevericom, ali recimo imaš hrčka koji je zaražen. Kupio si ga u nekoj odgivačnici, ko zna odakle uveženog, kupio si ga i hrčak ti, ne znam, imaš neku ranicu koja čak ne mora ni da bude vidljiva golim okom. Hrčak je malo lizne. To ti je to. Ono što ne znamo je da li može sa čoveka na životinju da pređe. I to je sad pitanje da li vlasnik koji je oboleo, da li treba da se eutanazira pas, recimo, ili mačka koji ima kao domaću životinju, ljubimca, ili ne. Još uvek to se ne zna. Sa životinje na čoveka da tim kontaktom fizičkim ili jedenjem. Imam jedan sjajan video da ti pustim na tu temu. Kako se jedu ti glodari u velikom, velikom broju zemalja sveta. Ogule ga, malo ga u vodu i jedu. Znači. I u Zrenjaninu. I to tako. Da. Piju u Zrenjaninsku vodu i iskoče neki plihovi. Ne, nego i glodari. Hoću, znate zašto kažem zbog ove fabrike? Znam, naravno. Da. Hoću vas pitam, na koji način... Znači, rekli ste o koje su posljedice, znači opasne su, nije to baš naivno, male su šanse da neko dobije... 1 do 10% je šansa smrtnog ishoda, 1 do 10%. Znaš šta je tu sad problem? Što tu imaš otprilike dva roda tog virusa. Jedan ti je iz Konga, iz basena reke Kongo, a drugi ti je zapadnoafrički. Ovaj Kongo je lakše prenosiv, i može da bude i opasne, i teže su fizičke forme, kao kliničke forme. Ovaj zapadnoafrički je ono malo. Jedina zemlja gde se te dve forme nalaze u istoj zemlji je, šta misliš, koja? Demogeografija. Zemlja dobrog fudbala nije Nigerija. Sledeća je... Nigerija. Kamerun. Da. E, tu se oba ta soja otprilike sastaju. I šta je sad, zašto dolazi ošte sad do te priče globalne? Pazi, tu ima mnogo, nema jasnih dokaza, nema nekih ono potvrđenih priča, ali po meni, to ti je uništavanje prirodnog habitusa u Africi. I sve veće, onako, sve bliži kontakt čoveka sa tim životinjama koje žive na tim lokacijama, tropskih šuma,
prerijskih ravnica, način života i način ishrane tog stanovništva tu. A onda i ta povezanost globalna, ti sad avionom možeš da obiđeš maltene planetu za 24 sata. Mislim, da spratiš u Ameriku, pa odeš u Kinu, pa malo odeš u Južnu. Mislim, bukvalno, stigneš gde god. Cena transporta je sve niže i niže. Mislim, realno, Ljubo, 70-ih su se vozili samo šmekeri sa zlatnim prstenom, Ray-Bankama, zlatnim i Tompusom u aviona, pušilo se tada. A sada, mislim, i mi sirotinja se vozimo avionom. Zato i kvalitet usluge takav kakav jeste sad. Sad sediš ovako u avionu, a nekad si ležao ovako. Mogu da pušiš i piješ viski. Sad dobiješ tri ribice ovako u kesici i flašicu vode. I ja pitam si Jordesio, treba sad ribice da sipam u vodu i dobijem akvarijum ili šta se radi s ovim? Kako, znači ljudi, prvo što treba to je samo izoluju, najverovatnije i od kućnih ljubimaca da se sklone za svaki slučaj onoga trenutka kad primeti. Pa, pazi, nema dokaza, ako pa dobro, primetiš, za svaki slučaj. Ako ti primetiš, recimo, promene kožne na svom ljubimcu i ljubimac ima ove promene na svom krznu, na koži, i to su isto plihovi, i te su iste slične promene. Ako primetiš tako nešto, ja obavezno ga vodiš veterinaru. Stavljaš rukavice, manipulacija samo s rukavicama i vodiš ga veterinaru. Biće problem ovde postavljanje nekih, a možda zamisliš kako to izgleda na srpski način, ovaj, postavljanje barijera na ulaznim punktovima u Srbiji, da se vidi da li neko ulazi ili ne ulazi sa majmunskim boginjama. Možeš da zamisliš kako će to da izgleda. Čika u sivom, ono šumarskom ovako stoji i gledate kako se izlaziš i javlji, ne dao Bog da imaš neku čibuljku na čelu, bit će odmah vamo, da. I onda vata da vidi dalje to ili je, mislim, to. Znaš dobro kako je bilo i sa COVID-om, tako će biti i sa ovim. E, ali stvar je što to najverovatnije neće biti smrtni ishod u pitanju nikada kod nas, i da je to nešto što samo zahtjeva malo ozbiljnosti i malo poznavanja materije. Da li da ti kažem da mi sami lekari ne znamo o tome ništa? Većina lekara je potpuno neobavešteno. Naravno da nismo. Mislim da smo imali neki kurs, ono, 20 minuta pred početak posla, što bi bilo normalno, da nam, ne znam, čovjek iz laboratorije opiše ko što je bilo za COVID. Pa eto, ja bih mogao, niko me nije pitao da im ispričam priču. Vjerojatno sam im dosad. Što pozovemo lekara, ja podele ovu emisiju, pa da vide o čemu se radi, ako ćemo preko YouTube-a da saznajemo. Pa, prilike će i hoćemo. Da nije sve bilo alternativno lečenje, sad i zvanična medicina ide preko YouTube-a. Idemo tako, rekao mi jedan čovjek. Pa, kako je sve, tako i to je. To sam lepo rekao na onom podcastu, znaš, ti ne možeš, Ljubo, mi plivamo u moru govana. Kad plivaš u moru govana i ti smrdiš, kakav god da si, ti smrdiš, prijatelju. Ja ne mogu da imam čist beli mantil ako funkcionišem u jednom ovakvom ambijentu gde su sve suvi prevarant, prodana duša i mislili. Sad sam prvi čovjek koji zna ovo, šta je ovo zapravo. Tako dođe? Ja sam sad prvi čovjek koji zna šta su majmunski. Pa da. I sad ovo možeš da ne daš nikad, da ne objaviš i da ostaneš jedini koji znam. Mene možeš da eliminišeš i ostaneš jedini koji to znam. Ali pazi, te su stvari koje su dostupne lagano. Mislim, u današnje vreme interneta i ovoste, dostupnost informacije je trenutna. Zamisli moji profesori pre 30-40 godina kako je fluktuisalo znanje. Evo, ovom kartom, kako je fluktuisalo znanje. Zamisli, čovjek objavi, recimo, na klinici Mayo, objavi dobru knjigu iz pulmologije, kada ta knjiga i to što je on objavio stigne u Beograd. Prolazilo po 10-15 godina dok to dođe do Beograda. Bukvalno. Išlo se privatno. Bili su ljudi ažurni. Pa jesu, da, jesu. Pa u odnosu na ovo jesu. Sad, kad ima svaku moć, svaku moguću mogućnost, niko ništa. Pazi, u današnje vreme, ti sad ne znaš šta se dešava u UB-u. U današnje vreme ti nemaš pojma šta je, kako je sad Sarajevo. U današnje vreme, šta je sad u Zagrebu, aktualno, šta su problemi, nema pojma niko. U vreme stare Jugoslavije, jedna televizija, jedan kanal, svi smo znali, prijatelj. A sada ne znaš ništa, a imaš bilion puta veću dostupnost informacije.
Zašto? Pa zato što kad uzmeš neprokleti smartphone i otvoriš bilo koji portal, prvo te dočekaju gaćice, onda te dočeka Vučić, pa te dočeka Vulin, pa te dočeka Jasenovac, pa te dočeka crveni RHZO, ovaj, meteo alarm, pa on nikad stići do, ne znam, problema žitelja UBA. Nikad stići. I zato ljudi ne znaju koliko ljudi u ovoj državi živi da nema kanalizaciju, da nema protočnu vodu, da koliko naših škola i dalje, a predsjednik je lepo obećao da će obići svaku školu i da će da se slike. Ali se sjećaš toga, Ljubo? Ja se sjećam, prijatelj. Ja pamtim kao slon, što ne valja. Samo pravim sebi neku žgaravicu na kraju, kad počnem da razmišljam o tim stvarima. Nama deca i dalje nemaju sapuna u školi da operu ruke. Nama deca i dalje dobijaju žutice, ono, a, zbog nehigijene. Pa ti vidi, čučavci po školama i dalje. A ljudi, o tome se ne priča. To nije atraktivno kao da li će Kaleuša da peva u Leskovcu ili neće. I sad ćemo da pravimo sagu do famoznog koncerta. Prosto dobijem želju da sednem s tobom u auto i da odem u Leskovac. Da ispoštujemo Kaleušu. Muko moja. Ne znam šta je i preuradio. Skreni ovde. Skreni gde hoćeš. Ono oko čega se sada digla velika frka, to je oko parade Euro Pride-a u Beogradu i oko toga da će oni da idu po školama, manastirima, da drže predavanja o trećem polu, o svemu i svačemu, ne znam više ni sam šta su informacije, šta su dezinformacije, šta je pa treći pol, šta je roditelj jedan, roditelj dva, s druge strane, evo prvi koji se do sada oglasio je Vladika Banatski Nikanor, mada se oni po pitanju, malo ljudi su zaboravili kad se on oglasio po pitanju Aleksandra Vučića, kad je izjavio na besedi da je to bolesni, ja mislim je rekao bolesni fašista, za sve toga ili u 2021. ja mislim, ili 20. 20. 20. 20. 20. 20. Ja, Uskrs bio lockdown. Da, kod njega nije bio lockdown. Pa, naravno. Pa vidi, Ljubo, svaka verska zajednica ima nekog takvog, ajde da nazovem to egzotičnim likom. Mislim, dobro, to jesu, ja sam pročitao tu njegovu izjavu, ona jeste malo radikalna. Ali ja ne bi oko toga dizao baš toliku famu, niti sad ne... Odmah su ga napali ove... Drvlje i kamenje baš ne bi bacio na njega. Ne zato što je on sveštenik ili zato što je episkop. Ne zbog toga. Ja taj osjećaj autoriteta, nažalost, ne osjećam. Ali ne vidim zašto je to toliko baš grdno da mora na tako brutalan način da se napada. Prvo, izvinite vi novinari, vi što prenosite takvu vest, pa vi prvi ne treba da ga napadate, ja nikad ne bi ni saznao da vi to ne prenesete. A vi to prenosite zato što ćete imati clickbaitova mali milion. Jer ja i Ljuba kad to vidimo, mi odmah kliknemo na to. I ti imaš lepo malo od tih reklamica koje se pokažu ispod episkopa, imaš neki dinarčić. I onda praviš samo famu oko toga da bi išlo i dalje, i dalje, i dalje, i dalje. Ti shvataš to je zaludnost ovog savremenog društva. Pazi, masa tih stvari koja buni našeg episkopa, buni i mene. Ja u životu ne bih priznao i pristao na tu definiciju roditelj 1, roditelj 2, koja se pojavljuje, by the way, u našim dokumentima već ohoho vremena. Nikad ne bih pristao na tu transgender formulaciju, ja mogu da se nazovem ženom i ti sad moraš meni da pričaš u ženskom rodu, jer ja se tako osjećam. Znaš, ja iz medicinske, izvinite, molim vas, globalisti, ako ja mogu da dovedem u sumnju vaskrsenje kao jednu vrlo teško izvodljivu medicinsku formu oživljavanja i uspinjanja na nebo, e pa ne možete da me naterate ni da pristanem na to, iako sam sav od Y hromozoma, da nateram Ljubu da me zove žena. Gospođo Žujović. Da, ja se osjećam ženom. Ha, ha, stavi malo karminčića i to je to, ja sam žena. Ja, Adam, ova jabučica ovako izašla ko grba na kamili, ali ja sam žena, ja se osjećam žena. Butine ovakve, noge ovolike, i ja sam žena. To ne. To je po meni ono apsurd savremenog života. Koliko god si ti borci za ljudska prava, to kad pogledaš te likove koji se javljaju, koji niču iz publike i počinju da propovedaju, ti vidiš, bre, lica sa problemom.
Tu nemaš ni jednog normalnog, zdravog čovjeka da je ustao da kaže, ej ljudi, ja mislim tako i tako. Ne, tu vidiš neki ono, pa ljude s problemom, bukvalno, fizičkim ili mentalnim, više, životnim, ne znam kakvim problemom. Teme bez veze za priču, teme za zamajavanje, to isto kao što su u Americi sad zamajavaju, ko svaki nedeljni talk show će pričati o transgenderima, ali neće pričati o, ne znam, činim tajnim zatvorima. Neće prozivati... O skupljenju goriva. Neće pričati o Bušu. O hiljadama ubijenih na granici sa Meksikom. Neće pričati o Bušu. Pa niko ne zna da je više ljudi stradalo na Meksičkoj granici nego u Ukrajini. Pa eto. Nego u Ukrajini civila. Pa. I šta radi Amir sa tom informama? Ne radi ništa, prijatelj. On živi na točku, od posla do kuće. Njemu je kuća ovdje 30 milja, ovdje je posao. Ovdje je negde McDonald's. On je Latinos, on ide, svrati u Mekić, doručkuje, ide na posao. On se vraća, svrati ruča u Mekiću, vraća se kući. On poslije 10 godina takvog života ima dijabetes, body mass index 40 plus ili 50, i on umire sa 40 i nešto 50 godina. Njegov vršnjak, bele puti, ima savršene zube, ima body mass index 20, džogira svaki dan, vozi dobar auto, možda čak i samo vozeći, znaš sad, oni imaju te automobilčiće koji te sami odvezu bez vozača i žive dovoljno dugo da ti zagorčava život i ono sinovljevoj generaciji. Jel ovo što pričam politički korektno, u Americi bi me obesili o mošnice, kao Mussolinija posle ovakve rečenice, mi veruješ? Ja sam najveći problem na svojim putovanjima imao u Americi kada sam rekao da sam belac. Najgoru neprijatnost i najgoru, malte ne fizički napad sam doživeo na sebe kada sam rekao I'm white. Da sam rekao I'm black, verovatno bi sve bilo u redu. Samo sam rekao da sam belac. Na što su me napali da sam politički nekorektan varvarin, Srbin. Ja sam bio zgranut, prijatelj. Dođem u hotelsku sobu i ovako se gledamo, ogledalo i pa kažem, šta da vam kažem? Šta želite? Ili da ćutim? Ja sam rasno i polno neopredeljen. Ali jako volim svog crnog prijatelja koji je I'm black and I'm proud. I slušam samo rap. I palim se na crnačku kulturu, afroameričku kulturu. E sad, kad naiđe čovjek iz Gane, da li ja njega zovem afroamerikanac? Kako zovem afroamerikanca iz Gane? Pa moram da ga nazovem crncem, ali on ne može da bude afroamerikanac iz Gane. On može da bude iz Detroita, ali ne može iz Gane. Znači, on je samo čovjek tamne puti. Neću da ga nazovem nigerom, neću da ga nazovem boje, on, znaš, ne, ali... Shvataš tu apsurd? Ako pišem sada, vozio sam se, leteo sam na nekom letu i sedao pored mene crni čovjek iz Gane, kako ga definišem? Najbolje kao ženu i da završim tu svaku priču. Da li on afroamerikan? Ne može da bude afroamerikanac, on nije amerikanac. Afrikaner, malo nezgodan termin. Da vidimo kod nas, opisali ste kako izgleda život prosječnog stanovnika SAD-a. I kako se hrane, to slično je nešto i kod nas. Kod nas isto brze hrane, kuvana jela, niču na svakom ćošku. Danas, ne znam ko danas jede kući kuvano ili eventualno dva kuvana jela, kao što smo mi, jeli, čorba, supa, nakon toga drugo kuvano jelo. To je bilo svaki dan, uvek u isto vreme. Pustiš glas ćale, odmah džuš za ušku i kaže čuti i jedi. Pa to je. Koliko smo mi ovde zdravstveno propali... Zbog toga, između ostalog, mnogo. Pazi, mislim, mi evidentno imamo problem sa gojaznošću. Dijabetes nam je jedna od onako hroničnih nezaraznih bolesti koja ide ovako, ali idu još neki, ili hronična opstruktivna bolest pluća, pušački opstruktivni bronhitis. Bukvalno, dijabetes i HOBP idu paralelno ovako. Nama isti broj ljudi umre od HOBP-a koliko nam umri od dijabetesa svake godine. Zanimljiv podatak. Ali ti znaš da je dijabetes, a o HOBP-u malo ti ne znaš ništa. Nama više muškaraca umre tokom jedne godine, više muškaraca umre od HOBP-a nego od dijabetesa. Ali ti kad čuješ da je komšija fasovao dijabetes i da je na insulinu, to je za tebe tragična vest. Ali kad čuješ da je komšija dobio neku pumpicu i da ima nešto HOBP,
to ne percepiraš kao dovoljno ozbiljnu stvar. Kao, pa dobro, ima ruke, ima noge, šta mu fali? A on, njegov životni vek i onako projekcija životnog veka je katastrofa. Obstrukcija pluća, da, obstrukcija disanih puteva, izazvana duvanom, odnosno smolom, tarom, s dimom iz cigarete. Ne nikotinom, nikotin te pravi narkomanom, ali ne uništava ti pluće. A ovo sve drugo što isporučuje svojim plućima uz nikotin, kada uvučeš taj dim iz cigarete, to je nešto što ti uništava pluće. Odnosno tvoje bronhije, one na kraju iz ovog dijametra prelaze na ovaj dijametar ili još tanje. I ti lagano udahneš zato što udišeš svojim mišićima, ti tvoji mišići to rade, inspirijum, ali kad treba da duneš, sad već imaš obstrukciju i nešto što bi ti izbacio u jednoj sekundi, malo te ne, ceo svoj kapacitet, sada duvaš 6 sekundi ili duže, 10 sekundi, izbacuješ sam taj vazduh iz svojih pluća. I nikad ga ne izbaciš celog. Kad slikaš ta pluća su puna vazduha, a čovjek se guši. Zato što jednostavno ta, ta hiperventilacija pluća, to je pluća prepunjena vazduhom. I onda ima taj osjećaj gladi za vazduhom, njemu fali vazduh. Kad mu daš infuziju i kad mu daš inhalaciju, kad malo popusti ta obstrukcija, on se isprazne, njemu je lakše. Ovo, oko što se tiče hrane, ja milion puta prolazim gradom i sad u taksiju komentarišem sa čovekom koliko ludog sveta oko nas. Moje glavno objašnjenje je ono, pa čoveče, ne budi prestrog, jednom dnevno jedu. Masa naših sugrađana jede kao i moj ker, jednom dnevno. Kvalitet hrane koju jede, evo, mislim sad da ne zvučim nešto oholo i gordo, ali garantujem da moj ker i kvalitet njegovih granula je bolji nego masa, kvalitet hrane mase građana oko nas. Što je tuga Božja. Mi smo država koja bi mogla da hrani ono 5 Evropa. Holandija je ne znam koliko puta manja od Vojvodine. Predsjednik Vučić je probao s organskom hranom, ali Jovanjica je pala. Pa jeste, prokleti Amerikanci, šta kad god neku šemu napravimo lepu, evo, Šarić nam je tamo bio ekonomiju popravio, 2008. Svetska kriza, Šarić, gotovo ovakav sunovrat srpske ekonomije. Da misli ti da ti svakog mjeseca imaš upri par milijardi friškog neopranog novca. I onda odiš i kupiš hotel, jedan kupiš ovde fabriku, kupiš ovamo građevinsko, poljoprivredno zemljište koje ćeš odmah da okreneš u građevinsko, pa će tu da prođe autoput, pa ćeš to poslije da prodaš, pa da zaradiš ko da si prodao kokain. I eto tako. Mnogo smo glupi, Ljubo, kako nismo znali da kupimo ono zemljište ka Zrenjaninu, to mi nije jasno. Mnogo smo glupi. A kupiše ga, manj kupi. Doktore, kako dalje? Vidi, tražiti i praviti neki svoj mikrosvet, držati se ljudi koji su ti dragi, koje voliš, da budeš pažljiv prema njima, da budeš brižan prema njima, da se međusobno čuvate. Da smanjiš trovanje. Ja znam da je tebi to posao, Ljubo. Ti si za mene ono jukebox informacija. Ali ja ne bih mogao to da radim. Znaš, ja bi na kraju ono obesio bi se o luste, što je rečo. Imam dobar. Što reče neke umo, nema. To je ovo dobar. Zao bi ga, ali ove... Sam bi se obesio ovo ljudi. Zao bi ga, ali ove splohanje. Jao. E, mislim... Udari bre neku kuku samo da posluže, da provučeš kanapče. Čuvati zdravlje prvo mentalno. Ograničiti broj i količinu informacija kojima ti zatrpavaju mozak. Ne blejati baš u televizor od jutra do sutra. Malo se prošetati, malo pričati sa komšijama. Uzmi neku knjigu, malo prelistaj. Ne moraš da čitaš sad ne znam ja koliko tešku literaturu. Uzmi neke istorijske zanimljive knjige, toliko ih ima u ovim našim lagunama i čemu već. Možda da nađeš lepe priče. Ovaj Beograd, Večita priča, recimo. To je za mene ono knjiga koju možda čitaš od napred ka nazad i od nazad ka napred. I da bacaš ono s priče na priču, nema nikakvog kontinuiteta, to su lepe priče, crtice o životu i o ljudima koji su živjeli u ovom gradu. Imaš u Srbiji toliko dobrih popularno-istorijskih romana koje bi mogao čovjek da pročita. Ali, znaš, mi mnogo bacamo tu vreme na gluposti, onda nam prođu životi, a oni na kraju obrnu igricu po 3 puta, po 30 puta, a ti si na istom mjestu i prođe ti život.
I onda se osjećaš kao gubitnik, a to je mnogo loše osjećaj. To je ono što je, to je nama problem. Mi se više ne osjećamo kao pobednici. Ne može tvoja reprezentacija da ima pobednički mentalitet kad ti narod ima gubitnički mentalitet. Kad se čovjek osjeća, kad se narod osjeća kao gubitnik, ne može desetoro momaka iz tog naroda da ti ima taj pobednički mentalitet kao ove naše komšije koje naš bizonče ne voli. Pogledaj, momci, kakav, ja mislim, tehnički gledano nisu oni ništa... Otkud je pala Kolinda? Ništa toliko bolji nisu, brate. Kad pogledaš ono jedan na jedan, ono, nemaju oni toliko, baš ne znam ja kakvih, ono, wow, zvezda. Ali kao tim u grizu. A naši kad daju gol, ja odmah znam da će da krene jedna bunkerica posle toga i čuvamo rezultat. Problem mentalita, ali to je to. Izgubili smo taj mentalitet. Izgubili smo junake, sistematski smo ih uništavali posljednjih 100 godina, 150, ali onako, vrlo uspešno smo svoje junake poubijali, pozaboravljali, zatrpali, zakopali, mi više junaka nemamo. Mi smo sad narod koji je kao krdo ovaca, onako spremno da dođe vuk ili pokolje sve, jedan vuk može 50 ovaca da ti pokolje ovako. A da imamo nekog junaka, ne bi tako bilo. A pošto smo to odradili lepo, kroz generacije, ovakvi smo danas. Tako da, čuvaj svoj mikrosvet, živi u njemu i to važi za svakog od vaših, od tvojih gledalaca. Bitno je zdravlje najpre. Tek kad ga izgubiš, ti shvatiš koliko je to u stvari važna stvar. Sad ti ovo ne pričam kao doktor, nego kao neko koji je baš doživljavao proteklih godinu, dve dana nulte tačke svog života. Kada shvatiš koliko si konačan, da je to stvarno onako zabrinjavajuće. Baš se zabrineš onako, da ne kaže neki teži izraz ovaj, kad shvateš koliko si lako konačan, da iz nekog onog koji je bio bukvalno preko noći se pretvoriš u čoveka koji gleda onako kako mu dolazi nešto da mu uzme dušu. E, kad dođe taj trenutak, ja bih volao da svako od ljudi koji ovo gleda ima taj osjećaj, pa desi do sad, prijatelju. Završio sam svoju priču kako treba. To bi svakom poželio u životu. Da ima taj osjećaj da je svoju priču doveo kraju kako treba i da mirno to predaje onome ko treba to da nosi gore. Doktore, hvala na izvanom vremenu. Hvala na pozivu, ljubav. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio je dr. Dejan Žujović, predsjednik Pokreta za sve moje ljude. Do sledećeg viđenja, svako dobro.